Marko, još malo je ostalo, nedelja Radan, iduće nedelje Sinđelić i bit će kraj. Neću da se bavim bilo kakvim prognozama, ali moguće je sve da se u nedelju uveče slavi titula ili da se čeka iduća nedelja. No, sve su to pretpostavke, ajmo mi na ono što je teren. Na terenu ćemo sve da učinimo da već u nedelju u popodnevnim časovima i formalno budemo prvaci ove lige. Imamo 4 boda više, imamo utakmicu koju sve možemo da rešimo i tako i pristupamo, tako razmišljamo. Sad smo o tome razgovarali i tako se spremamo ova 2 dana. I imamo protivnika koji ima neke svoje ambicije vezane za opstanak u ligi, ali opet to nas ne treba niti da brine, niti da nas opterećuje. Mi jednostavno imamo svoj cilj negde, puno puta smo ga ove godine ostvarili. Želimo 3 boda i ne želimo nikakve kalkulacije niti dolazak u situaciju da rešavamo u zadnjem kolu. Nadamo se da će tako biti, a teren će odgovoriti da li će biti tako u nedelju. Ali kažem, opet fokus je samo na tu utakmicu i bez kalkulacije, bez razmišljenja da se nešto drugo desi. Ljudski je bilo da se u jednom trenutku posle tako uspešne serije zbog pritiska i svega zastane. Protiv Car Konstantina je bilo tako je bilo, kako je bilo, nećemo prizivamo više tu utakmicu, ali pokazali su tvoji momci da su prevazišli to, pregrmeli, odigrali su dobro, mada je bilo dosta propuštenih prilika, što je takođe ljudski. Dakle, ekipa je spremna da dovrši ovaj posao. No, naravno, ako smo nešto radili, ako su 32 kola, borimo za nešto i bore se momci korektno i na najfutbalskiji mogući način, onda nema nijednog razloga da tako ne bude u poslednja 2 kola, odnosno u ovom pretposlednjem koje dolazi za 2 dana. Mi smo tu utakmicu, eto, vraćamo se, možda na nju nema potrebe mnogo, ali ono što sam ja konstatovao i tad, posle same utakmice i u najavi je prošle da je ta utakmica određena u mnogim elementima jako dobro protiv jedne jako kvalitetne ekipe, ali jednostavno kad se nešto promaši, tako se desi da protivnik nešto iskoristi i da odnese bodove. Bilo bi nam lakše da su ti bodovi normalno ostali te nedelje u Pirotu, ali bilo kako je bilo. Kažem opet, mi imamo 90 minuta za nas ključnih u ovom momentu i siguran sam da će oni dati 100% sebe. Da li će to biti dovoljno, kažem, za 3 boda, vidjet ćemo. Kažem, i protivnik ima neke svoje ambicije, želje, planove, a na nama je da budemo pravi i da to iznesemo na pravi način. U najavi ove utakmice, ja sam, da se ipak to na neki način potencira, objavio ono što ko hoće da uđe u detalje zna. 22 pobjede od 6. oktobra, 70 golova, čini mi se otprilike tako, samo 2 poraza koje su mogla da budu izbegnuta. Dakle, jedan psihološki teret koji je bio na ovim momcima, nosili su se sa svim tim, s protivnicima, teškim uslovima i tako dalje. I zaista, kada se sve sumira, Radnički je i fudbalski, ne znam kako, i po poštenoj igri zaslužio da bude prvoligaš. Pa mislim da je to apsolutno jasno svima u ovom rangu takmičenja i svim ekipama s kojima smo se sastajali. Jedna ekipa ima 14 vezanih pobjeda ili ne znam koliko u zadnjih tih od 6. kola pa na ovamo, kad se napravi taj zaostatak, onda je i zaostatak od 7 bodova, ako se ne varam, je li tako bilo? Da, 7, u jednom trenutku, da. Pretvori u 5 viška, onda je to na stvarno. Da, pa mislim, imali smo jedan moment, sad je 4, tako da nije upitno da smo mi ekipa koja je taj jedan period od 6. kola pa na ovamo stvarno ubedljivo donela. Bilo je igranja pod pritiskom i bilo je, i to je stvari bio najteži moment ove lige i ove cele priče, da u momentu kad zaostajete toliko, svaki bod koji izgubite je ogroman i ogroman zaostatak, da se poveća ta razlika, odnosno taj zaostatak koji imate da odete na minus 7 ili 9 ili ne znam koliko, i tad je bilo jako teško nositi i dobijati te utakmice. Onda je posle toga došao jedan period gde smo dosta ubedljivo dobili jedan niz utakmica s 4-5 razlike, do opet tog poraza sa Carom, ove 2 smo opet rešili ovako dosta ubedljivo, rekao bih, i eto, imamo, kažem, opet tu meč loptu i mislim da je samo fokus na tome. I sad sve to što smo mi ispričali sad u ovom kratkom periodu pada u vodu u odnosu na to kako ćemo se postaviti, kako ćemo biti u nedelju, to je najvažnije generalno, eto. Sad sam to i potencirao, dakle od minus 5, minus 7 na plus 9, to ipak trebalo uraditi.
Trebalo je to. Imali smo i utakmicu direktnu koju smo isto pokazali da smo trenutno kvalitetniji i bolji. U momentu kad smo imali veliki pritisak da dobijemo, nije bilo lako i daleko od toga, jer tad smo imali -3 i onda svaki drugi rezultat bi bio ogroman plus za Temnić. U tom momentu mi smo dobili tu utakmicu direktno i utakmicu u direktnom okršaju koji je pokazao, kažem, da smo kvalitetniji. Ali eto, da ne pričamo sad mnogo, nego da samo vidimo kako ćemo to da odradimo u nedelju da bi posle toga mogli negde da podvučemo crtu, nadam se, već u nedelju uveče.